U nedelju 2. juna izbori će biti održani u 89 gradova i opština širom Srbije. Izborna tišina počinje za dva dana. Izborna kampanja tiša no ikad. Kakvu političku borbu očekuju u samoj završnici? Ali i šta sve može da utiče na rezultate glasanja? To mi danas pitamo Milana Stevanovića, marketinškog stručnjaka, i Vladu Dobrosavljevića, analitičara. Dobar dan. Hvala vam što ste ovog popodneva izabrali upravo da budete ovde sa mnom i sa našim gledalcima. I ono što, evo, konstatovali smo i u samom uvodu, Vlado, počet ću od vas, nikad kraća stičem utisak, nevidljivija kampanja, nekako tiša, a naravno imali smo uslovno rečeno i preča posla, ako tako mogu da kažem, odnosno fokus je bio na nekim drugim... Pa ako te druge teme nisu bile takođe deo jedne šire strategije izborne kampanje, to može da se priča. O tome ćemo da pričamo. I zapravo počinje ta predizborna tišina i recite nam zašto imamo ovakav utisak da nekako nikad tiša, nikad kraće? Opozicija koja izlazi na izbore zakasnila sa kampanjom, da budemo realni. Dakle, oni su postigli prilično dobar rezultat, dakle, levo-liberalna opozicija na parlamentarnim izborima u decembru dobila oko 904.000 glasova. To je u rangu najboljih rezultata koje je, recimo, Demokratska stranka osvajala 2007. godine na parlamentarnim izborima. Međutim, očigledno su očekivanja bila prevelika u tom trenutku i oni to prosto nisu iskoristili kao zamajac za ovu upravo sad kampanju za lokalne izbore, a po rezultatima koji su postigli tamo na tim izborima, dakle, jasno je bilo da imaju nekoliko što gradskih opština, što gradova i opština po Srbiji na kojim bi mogli da konkurišu za preuzimanje vlasti. Nakon toga je usledio taj razdor između unutar pre svega levo-liberalna opozicija, ko hoće, pa i desna, kraju krajeva, ili DSS također ne izlazi ni izbore, odnosno novi DSS. Dakle, usledio taj razdor koji na neki način je, ajde da kažem, anestezirao ili amortizovao jednu, odnosno motivaciju jednog dela birača opozicije i verovatno ih odveo ka abstinenciji, između ostalog. Ali sa druge strane isto tako treba reći da je pojava jedne liste nove i jedne nove ličnosti verovatno učinila da čak jedan deo starih abstinenata se motiviše ovog puta da izađe na izbore. Na koga tačno mislite kada to kažete? Dobro. Evo, kako vi očekujete prosto taj finiš, kada ćemo se sada, imamo vrlo malo, ali kakvu kampanju očekujete evo dva dana pre no što počne predizborna ćutnja? Pa neće puno da se promeni. Potpuno slažem s vama da je bila, malo su birači umorni. Imali smo izbore skoro, tako da mislim da svi više odrađuju kampanju nego što postoji realno neki kreativitet ili neki entuzijazam i da svi jedu čekaju drugi on. I potpuno se slažem sa vašom ocenom kampanje. Jedna od glavnih dilema na predstojećim izborima je svakako očekivana izlaznost. I evo, vi ste sad uvodnim rečima prokomentarisali da možda će biti ljudi koji će ostati kod kuće, ali da prosto se dogodila ta neka uslovno rečeno sinergija oko jedne ličnosti i da postoji mogućnost da zbog upravo te ličnosti očekujemo veću izlaznost. Jer na taj način vidite ili ne? Ne, mislim da će naravno, vi kada pratite istorijat lokalnih izbora koji su odvojeni od predsjedničkih ili parlamentarnih izbora, uvijek je daleko manja izlaznost nego što je za par procentnih poena manje izlaznost, ono, ne par, kad kažem nije 2-3, nego po 7-8 procentnih poena je manja izlaznost nego što je kada su vezani za neke državne izbore. U tom smislu očekujem pre svega manju izlaznost, ali kažem, pomoći će svemu tome dosta i to što jedan deo opozicije bojkotuje izbore. Pre svega će se to reflektovati u Beogradu. Na kraju krajeva i istraživanje nekih relevantnih istraživača, pa i kladionice koje su juče objavila između ostalog svoje prognoze, govore, na primjer, da u Beogradu teško možemo očekivati izlaznost od preko 50%. Kako vi vidite kroz zaista dugogodišnje iskustvo posmatranja političkog života ili samog učešća u njemu, upravo u ovom segmentu, marketinškom, hajde da kažemo, ovako malu izlaznost koja se očekuje uslovno rečeno kada je Beograd u pitanju? Je li to ovaj umor koji ste rekli ili postoji još nešto? Ili postoji jedna mala konfuzija, moram priznati, pa čak i u novinarskim krugovima, da nekako raščivijamo, što bi stari rekli, ko je sa kim, ko izlazi, ko ne izlazi,
izlazi, koja se grupacija zapravo povukla i tu imamo onako vrlo različite tonove, načine na koje se stvari... I onda dobijemo jednu potpunu zbunjenost. Pa nijedna grupacija se nije povukla, u tome je problem, zato što svi izlaze na sve izbore osim u Beogradu, gde se napravila diferencijacija. Za Beograd i pitam. Pa dobro, Beograd je veoma bitan. Naravno, mislim da se tu lome najvažnija politička koplja u ovom trenutku i situacija je potpuno, onaj ko kaže da zna šta će da se desi, on ne zna šta će da se desi. U ovom trenutku je stvarno nezahvalno praviti bilo kakve procene, a potpuno sam siguran u to iz više razloga. Zato što smo imali, neko izlazi, neko ne izlazi, pojavljuju se novi ljudi na političkoj sceni. Mislim da će svaku ko se uvek pojavi, govorim generalno, ne govorim sad o nekom, svaku ko se uvek pojavi nov na političkoj sceni, kao što je prošli put bio Nestorović, postoji jedan segment biračkog tela koji ja zovem lumpen proletarijat, koji glasa, koji nije zadovoljan, izlazi, znači nije apstinent, izlazi, ali glasa za nekog novog, zato što mu niko do sad nije prio i računa, kaže, evo glasaću za njega. I to se često dešavalo na našem. To se često dešavalo u našim prostorima. Setite se Preletačevića, koji je bio najveće značenje, ili Bogoljuba Karića, koji je uzeo 18-23%. Prema tome, u tom smislu, veoma je teško tu praviti analizu, veoma je teško tu praviti analizu, jer se divim našim istraživanjima javnog mnjenja. Vidjet ćemo da li će da, što kaže moj kolega, izašle su i prognoze i kladionice. Ja se u to baš ne bih kladio, ali dobro, šta radimo, to je to. Vi imate dva načina da podignete izlaznost. Možete veštački. Šta to znači? Veštački, pa prirodni način podizanja izlaznosti je, na primjer, opasnost od rata. Kad tad se dešava da je izlaznost u nekim državama ili kod nas bude 70%, kada je neposredna opasnost od rata. To je prirodni putem. To je, ajde da kažem, prirodna stvar. A sad, ako izborni štab proceni da mu odgovara veća izlaznost na osnovu nekih izraživanja, obično se zna da stari izlaze malo ranije i da izlaze regularnije. Da, mladi malo to odspavi subota uveče, pa oni da li će da dođu, da li neće dođu, pa da li je kiša, pa da li je leto, da li ovi koji se bave poljoprivredom rade ceo dan, tog dana da ne izgube. Mislim, ima tu dosta stvari. Faktora koji utiču. Ima dosta faktora. Kao meteorologije, ne možete uvek tu da budete potpuno tačni. Neki put ste tačni, neki put niste. Tako da, taj veštački način je da onda podižete dramaturgiju na političkoj sceni i da kažete, ako mi ne pobedimo propast, ovi drugi to isto rade. Ako izborni štab proceni da mu veća izlaznost odgovara. Apropo, to je primjer toga je drugi krug Boris Tadić, Toma Nikolić 2008. godine, kada je do sada 4.580.000 birača izašlo, to je najveća izlaznost van Savezne Republike Jugoslavije ikad do sada. Ali upravo na toj motivaciji da u slučaju pobede radikalskog kandidata prestaće takozvani evropski put Srbije i to je bio razlog između ostalog tolike motivisanosti birača da izađu. Sada malo drugačije, upravo ako govorimo o toj vrsti motivacije. Pogledajte na kraju krajeva. Jedini put nakon raspada Jugoslavije, dakle Savezne Republike Jugoslavije, u Srbiji kada je izlaznost bila preko 4 miliona, to je bilo 2007. na parlamentarnim i drugi krug predsjedničkih izbora 2008. godine. Ono što hoću da vas pitam, jel očekujete neku vrstu iznenađenja? Mislim, to su ti sad faktori kao što se Nestorović pojavio, ili prosto vidite u nekome da ima taj potencijal? Moram da kažem ne. Ja i ne volim da pravim procene, zato što se dugo godina bavim ovim poslom i nije moj posao da pravim procene. U svakom slučaju, u Beogradu je situacija potpuno po meni nejasna, upravo zbog ovih stvari koje smo do sad govorili i u dosta većih gradova Srbije. Tako da i mi koji smo, tako da kažem, dugo godina u ovoj priči, malo smo tu u konfuziji. Da li će ovi koji bojkotuju izbore, da li će njihovi birači ipak da izađu zato što su opoziciono ili ne znam kako orijentisani? Šta će da rade Nestorovićevi birači? Šta će da radi razočarani birači opozicije ili možda eventualno razočarani
birači SNS-a, zato što nije pobjeda u Beogradu bila kakva je najavljena ili već ne znam šta. Tako da je veoma teško tu ulaziti u proces. Kada govorite o gradovima koji mogu da iznenade, da li po ti mislite na Niš, Novi Sad ili su to neki drugi gradovi? Pa ne bih ja rekao, Čačak i Valjevo, jel? Pa ne bih ja rekao da mogu da iznenade, nego da će tu bitka biti zaoštrena. Vi imate ozbiljna rezultat SNS-a na republičkim izborima i on je trebao da se preslika na lokalne izbore, ali se očigledno nije preslikao, tako da će u tom smislu, ne govorim da li će biti iznenađenje ili ne, bit će interesantno vidjeti šta se dešava u Beogradu i u većim gradovima. Ono što sam vas pitala, pa vi rekao ste svi izlazali, dosta konfuzna dele, složit ćete se, čitava ta opoziciona predizborna priča, ko bojkotuje, ko ne bojkotuje. Evo, ako biste sada mogli, ono, čoveku, što nama je bilo uvek pravilo kao da vas baka, koja možda i nepismena u ovom trenutku razume kada joj se obraćate. Pa, suštinski izlaze svi osim u Beogradu. Dakle, na svim ostalim mestima, svi zajedno. Dakle, i Đilasova Stranka slobode i pravde izlazi u Novom Sadu, izlazi u Nišu. DSS takođe izlazi. Dakle, Ponoševa stranka takođe izlazi u tim mestima. Dakle, Beograd je zapravo vododelnica cele priče, zato što je, hajde da kažemo, dakle, da ne ulazimo sad u taktiku ili strategiju, kako god to neko tumačuje, dakle, opozicije, mislim da je bila pogrešna fiksacija. Oni su jednostavno iz vizure ispustili upravo ovo što se sada dešava na terenu. Da čitav niz sredina na kojima su u decembru postigli dobre rezultate, prirodno su trebali da, kako bih rekao, da tempiraju formu za njih i da se posvete radu na terenu da bi uradili. Dakle, to je 3-4 grada i jedno 5-6 beogradskih opština. A šta mislite da se dogodilo u tom međuprostoru, iako je bio uslovno rečeno kratak? Samo nam to objasnite. Naravno, prvo došlo, kažem, do raskola, ali je prosto postavljene su visoka očekivanja. Vi imate situaciju da jedan od opozicijnih lidera kaže, mi se ne borimo da bismo osvojili vlast na Vračaru, nego da bi promenili sistem. To lepo načelno zvuči, ali ja učestvujem igrom slučaja, izvinjam se što govorim u prvom licu jednine, dakle, učestvujem u političkom životu Srbije od 1990. godine. Dakle, 1992. godine... Da li može da se ne učestvuje u političkom životu Srbije? Aktivno, dakle, bio sam član opozicijnih stranaka 1990. godine. Mala izlaznost. Da. Dakle, 1990. godine, da biste... Dakle, 1992. godine na lokalnim izborima osvojeni su neki Savski Venac, neki Vračar, neki Stari Grad. I to je bio početak. Da biste 96. osvojili 40 gradova i opština, da biste 2000. godine promenili vlast. Dakle, jasan je put koji morate proći da biste nešto uradili. Opozicija da bi postala konkurentna i da bi ubedila birače da je u kapacitetu da proširuje svoj uticaj, da dobije veće poverenje za osvajanje vlasti, a na kraju krajeva da se predstavi kao relevantna alternativa, mora da počne od lokalnih samouprava i sa osvajanjem lokalnih samouprava. Je li pogrešan naš utisak sad kad govorimo o tom ujedinjenju, odnosno razjedinjenju? Mi nekako dobijemo taj utisak da unutar, evo konkretno, ajde, ostaćemo na Beogradu. Pa sada i kad pogledamo neku televizijsku emisiju u kojima oni nastupaju zajednički, da tu ima tog povišenog tona, da potpuno imaju drugačiji način strateškog pristupa. Različite percepcije, ali postoji nešto, se zove šovinizam malih razlika. Šta to znači? Pretenduju na isto biračko telo, suviše dugo su svi u istoj igri, bez adekvatnih rezultata i tu sad zapravo nastaje bitka ko će biti prvi u svom krugu, odnosno ko će biti dominantan u svom krugu biračkog tela. Otud je uloga i ulaz ovog nove ličnosti u politički život Srbije može da bude lekovit, zato što će zapravo na neki način promešati karte u opoziciji. Ovi izbori su, dakle, da, važni su zbog toga što možda prvi put od 2012. godine imamo situaciju da Srpska napredna stranka može da bude ugrožena u nekoliko gradova i opština. Ali isto toliko je važno zbog toga što će se ovi izbori pokazati zapravo ko je prvi čovjek opozicije. Kako vidite upravo to ko bojkotuje, ko ne bojkotuje, to razjedinjenje, pa vidimo da prosto oko ovoga bi trebalo da se pronađe neki zajednički konsenzus, ok, ostanite na svojim sastancima u okviru, to se tako radi i ne mora to javnost šira znati i mislim da je to jedan od razloga zašto nekako ljudima koji su se odlučili možda da glasaju za opoziciju prosto ne daje jednu vrstu utemeljenog poverenja kada govorimo o nekom kontinuitetu.
Pa ja nisam savjetnik opozicije, ali očigledno nisu zreli. Na koji način nisu naučili to, ništa. Mm-hmm. Pa nisu ništa naučili, ja se potpuno slažem s mojim kolegom, jer sam učestvovao upravo 92. i 96. u svim tim, bio sam član Demokratske stranke, čak i šef marketinga. Mi smo od kruga dvojke postali najjača stranka 2000. Mm-hmm. godine. I to je proces. I to je krvav proces. I ono što je DOS uradio, to opozicija sada nije uradila, a to je da se svi ujedinimo. Bilo je jedinstvo, pobjeda, promene. Ali prvo jedinstvo. Svi su se, tu nije bilo mnogo ideologije. Bio je jedan interes da se skloni neka vlast. Stranka koja nije ušla, na primjer, SPO je ostala na marginama istorije zbog takvog pogrešnog procene. Kao što je Demokratska stranka, koja je bila najjača do pre 10 godina, otišla na margine istorije, ne može da prođe sa cenzus. Politička scena u Srbiji je zarazno promenljiva. Onaj ko misli da ima sigurne glasove, nema. Imate sigurne glasove samo kod operskih pevača. To je diskutabilno. Pre bi se kladio da oni imaju sigurniji glas nego i šta meni to znači ako mi neko kaže da je sigurni glas se izmislila Demokratska stranka samo da bi stalno ostala na vlasti. Mi sedimo ovdje i sad imamo sigurne glasove bez obzira šta mi radimo. Veoma je bitno. Zato su i kampanje veoma bitne. Da pokažemo, da mi date razlog zašto bi ja dao svoj mali glas vama. Šta ste vi tu radili da bi ja glasao za vas? To je sad, što se tiče opozicije, nisam opet njihov savjetnik, ali kad gledate iz aviona, vidite da su razjedinjeni. Da nemaju istu percepciju. Drugo, bojkotovati kampanja, se vodi od 98. bojkot kampanje, to su najteže kampanje. Drugo, šta vi dobijate bojkotom? Šta dobijete? Mi tad ništa nismo dobili. Pa ne dobijete, idete na, ako ste pobedili, idete na nove izbore. Niko lično nije zainteresan. Vi u svakoj kampanji. Drugo, vi kad idete u bojkot, vi se, kako da kažem, idete protiv toga zbog čega ste napravili stranku. Svaka stranka se napravi da pobedi, a ne da bojkotuje izbore. Da li me razumete? Ja sam razumijem. Ima još jedna stvar. To je da ja sam više bio u opoziciji nego u poziciji u mom političkom bivstvovanju. I ono, uvek nam se dešavalo da kad izgubimo izbore, žalimo se na izborne uslove. To su i meni dešavalo 100 puta. I onda smo, setite se šta je uradila Srpska napredna stranka 2012. godine između dva kruga. Isto je bilo, nisu dobri izbori, bila je krađa, ljudi koji ne mogu da idu i to sad, kolika je bila krađa, neću da ulazimo to. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvuje ceremoniji uručenja ugovora o radu najboljim diplomcima medicinskih fakulteta i srednjih medicinskih škola u Srbiji. Idemo slikom uživo u Palatu Srbije gde očekujemo obraćanje predsjednika Srbije. Centar Srbije, kardiologija. Mišević Vojko, Medicinski fakultet Beograd, prosečna ocena 10. Univerzitetski klinički centar Srbije, plastična hirurgija. Marjanović Marko, Medicinski fakultet Novi Sad, prosečna ocena 9,80. Institut za onkologiju Vojvodine, internistička onkologija. Ovo je za video Maslać. I onda kažu da sam ja control freak. Sve biste izmešali, niko ne bi dobio svoju ulogu. Pokušat ćemo dalje, pa valjda će biti u redu. Đuričić Jelena, Medicinski fakultet Novi Sad, prosečna... Đurčić Jelena. Ćurčić Jelena. Ćurčić. Medicinski fakultet Novi Sad, prosečna ocena 9,84, Univerzitetski klinički centar Vojvodine, ginekologija. Radovanović Dunja, Medicinski fakultet Niš, prosečna ocena 10, Univerzitetski klinički centar Niš, radiologija. Stanković Elena, Medicinski fakultet Niš,
prosečna ocena 10. Univerzitetski klinički centar Niš, gastroenterohepatologija. Nurović Emina, Medicinski fakultet Kragujevac, prosečna ocena 9,93, opšta bolnica Novi Pazar, interna medicina. Marković Tijana, Medicinski fakultet Kragujevac, prosečna ocena 9,89, klinički centar Kragujevac, grudna hirurgija. Ristić Miloš, Medicinski fakultet Kosovska Mitrovica, prosečna ocena 9,29, gnjilane neurologija. Sofronijević Petar, Medicinski fakultet Kosovska Mitrovica, prosečna ocena 8,37, Dom zdravlja Zvečan, interna medicina. A sada i najuspešnije medicinske sestre, odnosno tehničare, sa prosekom 5,0. Marko Kurćubić, opšta bolnica Čačak. I Željana Stojkov, opšta bolnica Zrenjanin. Zahvaljujem predsjedniče i čestitam svima koji su danas dobili priznanja. A sada će nam se u ime svih kolega najboljih diplomaca najpre obratiti diplomac Medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu, dr. Stanković Elena, koja karijeru započinje u Univerzitetskom kliničkom centru Niš. Nakon nje vraćamo i Marko se. Kurćubić, koji će kao medicinski tehnič... Dobro, evo videli smo ta mlada lica, najbolji studenti, uručenje diploma. Upravo mi se vraćamo lokalnim izborima i ovoj temi. Stali smo do zapravo bojkota i da on uglavnom ne donosi ništa. Pa bojkot je, bojkot je iz više razloga. Prvo, vrlo teško ga je sprovesti zato što nema nikog lično zainteresovanog. Vi kad imate parlamentarne izbore, imate 250 ljudi koji su na listi, koji su lično zainteresovani, pa ko ima 10 lista, imate 2.500 ljudi koji se bore za nešto. Doduše, neki su na neprolaznim mestima, ali se ipak bore. Velika je stvar, ako jedna stranka ima 30.000 članova, da ste vi među prvih 250 ljudi. To je velika, kako da kažem, čast. Neki to mnogo ne shvataju, ali dobro, šta radimo, to je njihov problem. S druge strane, vi ako uspete u bojkotu, vi ste tek pred sledećim izborima. I veoma je teško voditi, nemate sponzore, ne razumeju zašto se to radi, a i birači malo ne razumeju šta oni sad to treba da urade. Ne treba da izađu na izbore, a ipak bi nešto da promene i da se promene izborni uslovi. Ja bi savjetovao opoziciji da se usredsredi na sebe i da pogleda sebe, i da se bori koliko god može. Mi smo tako iz opozicije postali pozicija. Imao ništa bolje, nisu uslovi, ili ne znam kakvi su uslovi bili, i 96. i 97. i 99. Meni su govorili, nikad nećete niko da pobijete, šta vi to radite, ali ako ste uporni i ako su vam interesi timski i državni ispred ličnih interesa i uskopartijskih interesa, onda imate šansu pobijete. Nisam baš siguran da tako razmišlja naša draga opozicija. Vlado, očekujemo odgovor, evo, mislim, ovo je negde šlagvort za to, dok smo malo privatno razgovarali, prosto si rekao, mislim da mora da postoji angažovanje, pogotovo ako govorimo o lokalnim izborima, to je susret sa čovekom, prosto da čuješ. Da su se tu možda izgubili neki glasovi i interesovanje, vidjet ćemo, nećemo predviđati, ali upravo u tom međuprostoru te mogućnosti da se susretneš sa čovekom iz opštine. Ključ je ovakav, dakle, 2014. godine Srpska napredna stranka izvršila Big Bang ili veliki prasak na srpskoj političkoj sceni, kada je marginalizovala sve stranke starog sistema. Dakle, one koji su nastali tokom 90-ih. Dakle, kad pogledate, to nisu preživjeli ni DS, ni DSS, ni SPO, ni radikali, niti čak ni G17. Od tog trenutka kreće da se formira nova opozicija. Opozicija je zapravo, pre svega se formira od ljudi koji su se priključili vlasti koja je došla posle 2000. godine, kada je ona već postala vlast.
da budemo realni. Dakle, nisu bili preterano aktivni u periodu, recimo, 90-ih, kada se osvajalo, odnosno prilazilo i približavalo vlasti. Iz tih razloga postoji nekoliko krucijalnih problema. Otud ta podcjenjivanje u sadašnjoj opoziciji komunikacije, odnosno organizacije stranačke, značaje stranačke organizacije, znate, ne skupljaju se, ne skupljaju. Da, moram da vas prekinem, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvuje ceremoniji, da podsjetimo uručenje ugovora o radu i evo upravo nam se sada obraća kada su budući medicinari u pitanju. I da ih pročitam ranije. Na svaki sastanak zakasnim bez svoje volje. Poštovani gospodine ministre, uvaženi dekani, uvaženi direktori zdravstvenih ustanova, pre svega, dragi diplomci, mnogo vam hvala što ste danas ovde i ovo je postala tradicionalna akcija, nešto čime se ponosimo svake godine, ali će danas za nijansu drugačije da govorim nego prethodnih godina. Ulažemo mnogo novca u zdravstveni sistem, ulagaćemo još mnogo više. U vremenima koje su pred nama, reč je svakako o teškim vremenima na svetskom nivou, a nadam se da ćemo mi živeti u nešto lakšim uslovima nego ostali, po prvi put posle više vekova. Jedan od stubova razvoja našeg društva i opstanka naše zemlje biće zdravstvo, biće farmacija zajedno sa zdravstvom, kao i hrana koju ćemo morati da obezbedimo i naravno veštačka inteligencija, napredak naše i softverske industrije i to su stvari koje će zemlju gurati napred i čuvati je da postoji. U tome je vaša uloga, poštovani diplomci, ogromna i svih vas koji ste ovde u sali. Ovde sam čuo divne reči od naših diplomaca, zahvalnost državi. I treba da postoji zahvalnost državi, to nije zahvalnost ni meni, ni ministru, zahvalnost državi. Država je u nas uložila sve, ogroman novac da bi nas školovala, da bi nam pomogla da budemo mnogo bolje nego što bismo inače bili i uvek moramo da pokazujemo zahvalnost prema državi. I kada sam postao stipendista za razvoj naučnog i umetničkog podmlatka sa nekih 19 godina i dugo primao tu stipendiju koja je bila u visini prosečne plate, znao sam da sam državi dužan za to. Znao sam koliko je država u mene uložila da bih nešto naučio i da bih morao jednog dana da je vratim. Ali ja ne volim tu rečenicu u kojoj sve zavisi od države. Mi ćemo na kraju, zahvaljujući dobrim ekonomskim rezultatima, da obnavljamo bolnicu za bolnicom, da podižemo nove kliničke centre i bolnice, da podižemo nove zdravstvene centre, domove zdravlja, nove ambulante. Ali ono što mi moramo promenimo, to je da sebe promenimo i svoj odnos unutar sistema. To je kao da gradimo najlepši podrum, najlepši krov i najlepšu fasadu, a unutar kuće nismo sebe promenili. Morat ćete i vi ne samo sebe da menjate, već da menjate i ove starije sa kojima ćete da radite. Kod nas neretko postoji pristup u kojem, kako u našem obrazovnom sistemu, tako i u zdravstvenom sistemu, ja sam sad dobio diplomu, svoje sam završio, samo čekam i tražim od države da dobijem najveću moguću platu. Ja vas samo molim da uradite sve što možete i da radite više. Ili radite najbolje, ili nemojte da radite, kako su to govorili oni koji su najuspešniji u svakom poslu. I zato je moja molba da zajednički i iznutra promenite sve nas starije koje nismo spremni na promene. Ja sam od Šimona Peresa naučio jednu stvar. Ma koliko se neko ljutio na to, dakle, ako ste odrasli, završili ste fakultet i mislite da je dovoljno da radite 8 sati, a pitanje je koliko radimo i da li ikada radimo tih 8 sati, morate da uzmete da 6 sati radite ili 8 sati da radite i još najmanje 2 sata da učite. Ako ste mladi, imate 15-16 godina, osim 6 sati učenja, morate 2 sata da radite. Onaj ko to ne radi, taj nema šansu da opstane u svom poslu, nema šanse da zadrži to je svoj posao, nema šanse da bude uspešniji od konkurencije. Zato je moja molba vama da budete vredni, da budete radni. Nisam to slučajno rekao svakome od vas kome sam čestitao, jer vi ste najbolji. Vi ste do sada pokazali da je vaš rad, vaš trud se isplatio. I vaši roditelji, kada vas isprate na ispit,
pa bace vodu za vama, pa čekaju s nestrpljenjem telefonski poziv da vide šta ste dobili, koju ste ocenu dobili. To pokazuje i govori o njihovoj odgovornosti, koliko je o vašoj odgovornosti. Svako od vas je kroz to prošao i bezbroj puta koliko ste i u spavaćoj sobi, i u dnevnoj sobi, trpezariji i bilo kojem drugom mestu u kući morali da palite tiho svetlo ili slabije svetlo da nekog drugog ne probudite, ali da učite zato što ste hteli postignete najbolji rezultat. Ja vas molim da se vaše ambicije ne završe danas, da vaše ambicije budu mnogo veće i za specijalizaciju, za dalje usavršavanje, za dalje napredak, za to da pomažete ljudima što je moguće više i da radite što je moguće više. Da ne budete zadovoljni time što ćete da imate pristojnu platu, a da radite manje, nego da tražite, da se borite i da radite što je moguće više. Samo to će se ceniti u budućnosti. One narodi koji to budu umeli da naprave od sebe, koji sebe nateraju da rade više, ne da rade manje, trend u svetu je samo da skraćujemo radno vreme. To neće biti trend u Srbiji, makar ne u naredne 3 godine. Dakle, ti koji hoće da rade manje, njihovi će rezultati biti manji. Ako radiš 6 sati dnevno i 4 sata i 4 dana, možeš da operišeš 10 ljudi. Ako radiš 8 sati dnevno i radiš 5 ili 6 dana nedeljno, možeš da operišeš gotovo duplo više ljudi. I toliko života da spasiš. Toliko možeš i da zaradiš, toliko možeš i da stekneš. I zato je moja molba da se posvetite radu, da budete još marljiviji, još vredniji, da lestvicu podignete visoko, da sanjate velike snove, a ne male, jer bez velikih snova nema ni velikih rezultata. Baš kao što ste se nadali svakoj desetki, svakoj devetki, tužili kada dobijete neku manju ocenu, dakle, da takve sada ciljeve postavljate pred sebe i u budućnosti, i pred sobom u budućnosti. Još jedan put beskrajno zahvalan pre svega dragi diplomci vašim roditeljima koji su uložili mnogo truda, mnogo rada, mnogo novca, koji su uložili mnogo volje da vas školuju, da vas vaspitaju, da vas nauče šta je vrlina, da vas nauče šta je ono za šta se vredi boriti. Od vas u ime države, pošto nije uvek popularno pominjati državu, ali za mene jeste, za mene je država sve. Za mene je država nešto najvažnije, nešto najsvetije. Pogledajte koliko smo mi malo vratili državi u odnosu na ono koliko nam je država dala. A to što ćete da čujete na svakom koraku one koji će uvek dovoljan razlog u sopstvenom nezadovoljstvu da pronađu u nečemu i nekom drugom, odnosno u državi, to više govori o njima nego o državi. Vi se borite za sebe, borite se za svoju zemlju, borite se za svoj narod, ja vam želim uspeh. Siguran sam da ćete i dalje ostati najbolji i još jedan put veliko hvala vašim divnim roditeljima koji su brinuli o vama sve ove godine i decenije i koji jedva čekaju da brinu i o svojim unučićima, za koje sam siguran da ćete vi znati kako da ih vaspitate i da nam donesete još bolje generacije za našu zemlju. I ono što je za mene najvažnije, to je da ostanete u svojoj zemlji, da se borite za svoju Srbiju. Ona nam je sve, bez nje smo biće koje dišemo. Trošimo vazduh i ništa više od toga. Da ostanete u svojoj zemlji, imat ćete pristojne i sve pristojnije i bolje plate. Da li je to uvek dovoljno, da li može da se poredi sa svima, sve će više moći da se poredi sa onima na zapadu. I verujte u svoju zemlju, verujte u Srbiju, ostajte ovdje kako je to veliki Šantić rekao i još jedan po sve najbolje želim vama i hvala vašim porodicama na doprinosu, ogromnom doprinosu koji su dali svoje Srbiji. Hvala vam, živela Srbija. Evo, upravo smo se vratili u studio i lep dan za sve mlade, uspešne ljude i za njihovu budućnost, što je jako važno. Ovde smo zastali, Vlado, znam tačno, a to je upravo ta priča o komunikaciji, uslovno rečeno građanina kome se ti obraćaš, koji ćete i glasati, i komunikaciji, osjećanje toga šta je za određenu opštinu, određeni grad, zaista problem, jer mi smo sad i u ovoj, nije ni bilo kampanju, što smo nekde konstatovali, i nekako je sve otišlo u pravcu nacionalnih pitanja. Tri nedostatka opozicije postoje u ovom periodu od 2014. kako se formira ova nova, uslovno rečeno, opozicija do ovih izbora.
Dakle, jedan je nedostatak nepostojanja ozbiljnog rada na organizaciji, prisustvo na terenu. Dakle, a šta možete, znači taj ozbiljni rad u organizaciji? Pa ne možete, recimo, ne možete mjesec dana pred izbore juriti čuvare kutija. To se godinu dana unapred radi. Mm-hmm. Selektuju se ljudi, radi se sa njima, motivišu se, dakle, prilaze se ljudi koji će biti sve vreme prisutni i radi, odraditi svoj deo posla. Dakle, drugo, morate imati ljude koji na terenu koji su ugledni na terenu preko kojih možete ostvariti širu komunikaciju sa potencijalnom biračkom bazom. Treća stvar je problem poruka. Dakle, mislim da je, ja tu nisam stručnjak, gospodin je daleko stručniji. Pa ćemo čuti. Dakle, poruke kojima se upućuju biračima ne mogu biti, kako bih rekao, bez nedostatka optimizma. Dakle, vi morate slati pozitivnu energiju, jer politika jeste pre svega transfer energije. Ja vama šaljem, pričam vam da biste vi poverovali u ono što vam ja pričam i da biste zbog toga meni dali glas. To je pre svega odnos u emocije. Da li ja mogu da pobudim kod vas emocije ili ne mogu? I treće, ali ne najmanje važno, problem opozicije su ličnosti. Dakle, mi već dugo nemamo selekciju političke elite kako treba u opoziciji. Poruke. Optimizam, je li to ono? Pa, definicija poruke je proces, ili definicija kampanje je proces prenosa poruke biračkom telu. To je definicija političke kampanje. U poruci treba da se nalaze razlozi zašto bi nekom dao glas. Ideja toga je da vi ne napadate, jedan od trikova u političkoj kampanji ili trikova ili strategija u političkoj kampanji je da vi ne napadate direktno, nego vi govorite šta ćete vi da uradite kad pobedite. Mm-hmm. Ne govorite zašto ne glasati za drugog, nego zašto glasati za vas. A neko treći, navodno neutralan, treba da napada ovog, zato što se glasa za vas ako on, onaj drugi, ne govorim da li opozicija ili pozicija, uhvati se za taj mamac i počne njega da napada, vi ste okej. Okay. Daću vam primjer, 2000. godine, pošto sam možda bio malo nejasan, kao i svi matematičari, 2000. godine mi smo osnovali otpor koji je počeo da napada ozbiljno tada Miloševića. Milošević i njegovi izborni štab su napravili veliku grešku i počeli da hapse tu decu. A nisu nas toliko dirali, a ljudi su glasali za nas. To se često ovdje dešava sa nekim strankama koje figuriraju u našoj političkoj sceni da jednostavno opstaju zato što ih ne napada ni opozicija ni pozicija. Opozicija napada u čelo, što nekad nije najpametnije, a zato se neki sateliti provlače, da ne govorim sad ovaj, koji su tu na političkoj sceni dugo godina koji dugo i koji su, opstali upravo u jednoj mirnoj atmosferi. Ja se nećem da neko, na primjer, tu stranku napadao ozbiljno i ona je ona tu preživjela. Možda bi bilo... ozbiljno spustilo se na 3% 2003. Pa, dobro. Da. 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 Da, dobro, ali mislim da onaj ko razume, mislim, da shvatit će. Pa dobro. Poruke važne, ali kako vidite ovu zaista tu komunikaciju sa, evo, kažem, opet vraćam na to dugogodišnje iskustvo i to, lider koji će nekako izaći ispred svoje stranke. Vi ste rekli da jedan od zakona nekako odgovornosti čoveka koji će predstavljati ideju, a samim tim imati i odgovornost za sve ono što je obećano tokom kampanje, da bi to moglo da se uredi na mnogo bolji način. Pa da, jedan od glavnih komunikacije, pogotovo u opoziciji, koja nema neki jak medijski, ajde da kažem, pristup, i to je nama bio glavni način komunikacije, ranije je kampanja od rata do rata. I vi tu morate da jasno imate obučene ljude, inače ta kampanja je dosta, može da bude kontraproduktivna. I morate da imate jaku organizaciju da je sprovedete i rezultati dolaze polako. Međutim, to daje jednu sigurnost za vas. Mm-hmm. Da vi znate tačno šta radite, da želite svakog birača da pogledate u oči, da mu dođete na vrata, ali da to uradite na takav način da to ne bude agresivno. Mm-hmm. Vas niko na ta vrata nije pozvao. To morate prvo da znate. Drugo, morate da imate nešto što se zove funkcije identifikacije u funkciji komunikacije. A to je da vas čim otvore vrata, prepoznaju ko ste vi. To je druga stvar. Treća stvar je da se zahvalite onom koji vam je rekao ne.
Zato što je cilj kampanje od vrata do vrata da segmentirate biračko telo za one koji su vaši, za one koji su neodlučni i za one koji nisu vaši. Fokus svega toga je sada kad segmentirate biračko telo, ne na ove vaše, nego za one koji su neodlučni. Samo s njima vi dalje komunicirate i tu ima 3-4 mehanizma kako to radite. U svakom slučaju, ako vam neko zatvori vrata i bilo što uradi što je negativno, ima puno pravo da vam to uradi i ono što vi treba da kažete, ili makar ih ja tako obučam, hvala vam na iskrenom odgovoru. Bolje takav koji vam je to rekao nego onaj koji vam je rekao će glasa za vas. Neće učiniti. A i to može veoma produktivno da bude, zato što obično takvi ljudi, ako vi to pristojno uradite, ako tu izgledate da ste vi budućnost Srbije kad dođete na vrata, da ste uredni, da tačno znate šta ćete da uradite, da ste pristojni. Mi smo imali jednu, moram da naprim jednu digresiju. Hajde. 2000 neke godine smo imali jedan profesor u Nišu koji je poznat profesor, otišao je u kampanju Žata vrata, ali bio je veoma poznat u Nišu i sad kad su ga videli komšije, profesore, izvolite, unutra, on je seo s njima, hoćete li rakiju, zove mene, posle, kaže, pijem treću rakiju, šta da radim? Kući. Dobro. Jedna od stvari je da ne ulazite kod nikog, zato što se to pročuje kod drugih komšija, pa ko ste ušli kod jednog. Vaš posao je da obiđete, ne da sedite, ne da pričate samo s onim koji se lomi, date mu, kako da kažem, poruku, tad izdeklamujete. Postoje mehanizmi da prepoznamo to koji se lomi, pretpostavljam, da. On će da vam kaže nešto, naravno, vrlo brzo se to, kako da kažem, oseti ako vi to radite. Standard je 100 domova za dvoje. Standard je u nekom vremenskom periodu koje je normalno, ne, da dođete u 10 ujutro, ali tu neće da bude, ajde da kažem, reprezentativni uzorak te porodice, nego posle podne valja će da dođe iz posla. Ili ti koji ne idu na posao nisu baš ovaj, da. Ovo je svakom slučaju... Da, 6 sati je bilo, je li tako? 2000 godine ja sam 6 sati odbio. Od 18, jel? Da, i ne treba noću. I ne treba pogotovo, noću. Pogotovo u rodnim sredinama. Negde ja nisam ni dozvoljavao da u neke sredine zutrko koji, na primjer, neko selo stoji nešto. Kuća ima, zna se ko za koga. Ako pustite tamo neko decu da ide to da rade, imat će problema sa lokalnim džukcima koji će da ih ne znaju šta je, a ne dobijate mnogo. Bolje je da napravite štand u tako nekom mestu da oni koji vam priđe, oni 100% vaši. I treba da vas vide. Ima još jedna stvar koja je veoma bitna u kampanji, a to je da ste dominantni u centru grada. To je dobro za svakog. Da ste dominantni u centru grada. Svi dolaze u centar. Svi su navikli da dobijaju loše ili dobre vesti iz centra grada ili iz opštine. Ako neko tu vidi da ste vi dominantni i da vi želite, vi tako pokazujete, želite pobedu. Ja sam jednom napravio izborni štab u centru grada koji dolazili su ujutru, 15 ljudi, računari svi, što mi imamo da krijemo? Mi smo tu, vaš servis. Pitajte nas, tu smo. Koliko su lokalni, evo privodimo lagano kraj, lokalni izbori ostali u senci upravo ovih izazova koji su nam se dešavali, sad ti smo negde i otpočeli, jel da? To je, kako bih rekao, to je prednost kada ste vladajuća stranka ili vladajuća grupacija. U kom smislu prednost? Šta? Možete to da nametnete, mislite? Da, odnosno, to prosto može da postane tema koja je važnija od nekih drugih koje mogu negde da, kako bih rekao, ne da vas kompromituje, ali recimo da vas učine nešto slabijima. Na velikim temama prosto ljudi se mobilišu, solidarišu, postaju solidarni jedni prema drugima i znate kako, kada postoji period krize, ljudi se teško odlučuju na promene. Znači, u kriznim periodima se obično dešava homogenizacija. Nakon kriznog perioda, u periodima stabilizacije, ljudi se odvažuju da krenu u promene. U tom smislu ovo jeste, kažem, jeste naravno, govoreći krajnje utilitarno, prednost koju vladajuća struktura ima, ali kažem, izbori, odnosno makar ovi, kako se zovu, istraživanja koje su do sada urađena, otvaraju jedan prostor koji pokazuje dakle da su ovo verovatno, ovi lokalni izbori po nekim stvarima verovatno najzanimljiviji od 2012. na ovom.
Pratit ćemo ih, uskoro ćemo ući u, mislim, u tih dva dana šutnje. Hvala vam što ste nam nekako dali taj drugi ugao posmatranja kada su izbori u pitanju i otkrili neke male tajne velikih stručnjaka. Ili treći ugao. A, tako je. Naši gosti su bili Milan Stevanović, marketinški stručnjak, i Vlada Dobrosavljević, analitičar. Bilo mi je zadovoljstvo.